Dobrodošli. Danas ćemo pričati o tome šta zapravo znači zdrava pozitivnost, šta znači toksična pozitivnost, koje su ključne razlike i naravno kako možete da primenite neke stvari u svojoj svakodnevnici kako ne biste upali u zamku toksične pozitivnosti. Ja sam inače neko ko je vrlo optimističan, ko voli da gleda stvari iz te neke kreativne, optimistične perspektive, ali to ne znači da nisam svesna toga kakve sve stvari postoje, šta se sve dešava. To ne znači da sam apsolutno uvek pozitivna, raspoložena i da ne doživljavam neke neprijatne emocije, apsolutno ne. Prosto moramo da znamo da i od ovih tema ličnog razvoja, kao i od svih ostalih tema, ljudi umeju od svega da naprave svašta. Tako da je mnogo važno da ove divne teme iskoristimo da menjamo svoje živote na bolje, a ne da živimo neke krajnosti i neke fatalističke poglede na život ili na neke aspekte života i mnogo mi je važna ova tema i zbog toga sam izabrala ovo da snimim, zato što ne želim da banalizujemo nešto što znam da može da nam menja živote iz korena i nešto kako sam pre svega sama promenila svoj život iz korena. Hajde da krenemo. Ovako, toksična pozitivnost, kako ona može da zvuči? Ona može da zvuči kao da je bitno da stalno razmišljamo isključivo pozitivno, da je sreća isključivo stvar izbora, da svakim danom treba da budemo najbolja verzija sebe, da je dovoljno da nešto jako želimo da bi nam se ispunilo, da je dovoljno da ponavljamo neke afirmacije, da onda sve ostalo prepustimo univerzumu i da ne smemo nikako da spustimo svoju energiju i svoju vibraciju, jer će nam odmah automatski početi da nam se dešavaju loše stvari. Sada, jasno mi je da niko od nas ne voli nešto preterano da doživljava neke neprijatne emocije, ali kada zabranjujemo sebi emocije koje smatramo neprijatnima, mi se zapravo zatvaramo za bogatstvo životnih iskustava. Jer životne iskustva su i dobra i loša, kao i odnosi, kao što i mi sami imamo i mane i vrline. Ali to je ono zapravo što nas čini kompletnima i to je ono što život čini ovako ludim i nepredvidivim i zabavnim kao što jeste. Tako da je mnogo važno da znamo da nekad u životu prosto za neke stvari nema prečica, da ćemo neke stvari morati da odbolujemo, ali da je baš zbog toga važno da dozvolimo sebi da osjećamo šta god da osjećamo. Brené Brown je baš rekla kako kada se zatvorimo za negativna osjećanja, se zapravo suštinski zatvaramo i za pozitivna, jer ona idu iz iste slavine. I zato mi je važno da napomenem da i negativne osjećanja nas uče o nama samima, da nas uče o našim vrednostima, o tome šta nas trigeruje, šta nas frustrira, na čemu nam je fokus, šta nam je bitno, šta nam nije bitno. I zbog toga je važno da ne postavimo taj cilj koji može da bude opasan, a to je da očekujemo od sebe da uvek budemo apsolutno pozitivni, jer to je nerealan cilj i nećemo ga ispuniti i u nekom trenutku nećemo biti pozitivni. I šta se onda dešava? Onda ulazimo u taj ciklus koji je možda neko od vas nekad doživeo, ja lično jesam, samo obezvređivanja, jer onda mislimo prosto kako oni tamo mogu uvek da budu pozitivni, a ja ne mogu. A samo obezvređivanje naravno nije nikakva polazna tačka ni za šta dobro, kao ni za produktivnost koja je jako važna. I baš zbog toga mi je važno da naglasim kako su toksična, znači pozitivnost i to zdravo, funkcionalno, pozitivno razmišljanje dva apsolutno različita pojma i kako zdravo, pozitivno razmišljanje ja živim, zagovaram i ovako lično i u svom radu sa klijentima i da je to jednostavno prihvatanje svega što dolazi. Znači da je to prihvatanje onoga što kada se desi nešto negativno, kao što može da bude neki gubitak, ne daj Bože fizički gubitak neke osobe, ali gubitak može da bude različitih vrste, da mi znamo da je tada prirodno da osjećamo tugu, jer tugu osjećamo kada doživimo neki gubitak. I samim tim, za mene je pozitivno kada ja sebi dozvolim da to osjećam, kada znam da je to prirodno i normalno i zato što sam ja tad na svojoj strani, ne bežim ni od jedne emocije, ne branim sebi ni jednu emociju, već dopuštam ono što znam da mi prirodno sleduje zbog iskustva koje sam doživela. Svesna sam da neće uvek biti sve prijatno i lako i ružičasto cveće i proleće, morat će da dođe i zime, morat će da bude i jesen
Tako da je to nekako, to neko pozitivno razmišljanje kada se ne forsiraju stvari, kada jednostavno, kada se osjetimo loše, pitamo sebe šta ti je sada potrebno da bi se osjećao ili osjećala bolje. Za mene je to nekada da pozovem nekoga, nekada je da se povučem, da ne pričam ni sa kim, nekada ću da pustim narodnjake, da đuskam, nekada ću nešto drugo da radim. Jednostavno svako za sebe treba da osjeti u tom trenutku šta mu je najbolje, šta će da mu digne energiju i raspoloženje. Toksična pozitivnost također može da bude to da kada mi konstantno jurimo za nekom, kada smo neko jurnjavi za najboljom verzijom sebe. Jer zdrava pozitivnost je zapravo samo prihvatanje koje govori ja sam okej, takva kakva sam, takav kakav sam, svejedno. I da znači iz tog zdravog samoprihvatanja mi donosimo odluke, mi radimo akcije, mi poboljšavamo neke naše performanse, aktivnosti, šta god. To je ta pozitivnost koju ja zagovaram i živim i koja kaže da je u redu da ne napredujemo svaki dan. Nismo roboti. Ne moramo konstantno da budemo u večitoj frci i jurnjavi za nekom boljom verzijom sebe. Kompletni smo sada takvi kakvi jesmo. Meni je prvo i simpatična ta izjava svakoga dana u svakom pogledu sve više napredujem, ali ja znam da ja ne doživljavam bukvalno i onda zbog toga mi je važno da to napomenem jer znam da neko od vas će nekada to da čuje i da će možda da krivi sebe jer ne napreduje svakoga dana u svakom pogledu. A zapravo ono što se dešava, što možda zvuči kontradiktorno, ali suštinski nije, to je da kada mi damo sebi dozvolu, da imamo svakakve dane, da doživimo sve emocije, kada ne bežimo od života, kada ne bežimo od samih sebe, mi tada zapravo najviše napredujemo. I normalno je da imamo dane kada nemamo energije, kada nismo produktivni, kada će u tom trenutku naših 5% da bude zapravo tih 100% za koje smo sposobni. Ali da budemo okej sa tim, jer sutra je novi dan i ajde idemo dalje. Ali da se pitamo konstantno šta sada mogu da uradim da ti bude bolje. Zar to nije dovoljno? Jednostavno da pratimo svoje potrebe i da ne vrednujemo sebe na osnovu toga koliko i šta postižemo, već da se pitamo da li smo dobro. I da ako nismo dobro, da se pitamo šta možemo da uradimo da bismo bili dobro. Da budemo bolje. Jer mi nismo neki nezavršeni projekat na kome treba raditi, već smo ljudsko biće od krvi i mesa koje ima svoje potrebe, emocije, ciljeve, težnje, želje, odnose. I nekad treba da znamo i kada da stanemo sa nekim procesima. Jer kada živimo sa tim funkcionalnim, da tako kažem, pozitivizmom, mi znamo da smo mi nesavršeni, ali ne osuđujemo sebe jer razumemo da smo u procesu promene, da smo u procesu razvoja. Dajemo sebi dozvolu da pogrešimo, zato što smo svesni toga da se trudimo. Jer ko ne greši? Samo oni ko ne radi ništa. Samo oni ko ne preduzima ništa novo. Zdrava pozitivnost je stav da se dešavaju negativne stvari i situacije, tačnije koje ćemo percepirati kao negativnim, ali da ono što mi možemo da uradimo jeste zapravo to da shvatimo šta se desilo, da osvestimo to, da damo sebi pravo na oporavak u zavisnosti od toga šta je u pitanju, kako smo to podneli i da također zadržavamo pravo svoje percepcije, pravo na izbor i pravo na perspektivu koju ćemo imati. Znači, dakle, da možemo da biramo kako ćemo o nečemu razmišljati. Znači da imamo pravo na svoj stav koji ćemo zauzeti i na lekcije koje ćemo onda izvući iz te neprijatne situacije kada za to budemo spremni. I pozitivna psihologija nam upravo to govori, znači da možemo da biramo na što ćemo da stavljamo fokus. Hoće li nam fokus biti na nedostatku nekom ili hoće li nam fokus biti na zahvalnosti. I jedno i drugo je legitimno. Samo je pitanje gde nam je lepše. U tome je stvar. U tome je poenta. Znači, gde nam je lepše? U kojoj perspektivi i sa kojim fokusom? Jer ako nam je fokus samo na onome što ne valja, mi ćemo samo to da primećujemo. I onda ćemo samo to da dobijemo, jer naravno ono na što stavljamo fokus, sada ne ulazimo u tu tematiku, ali znači na što stavljamo fokus, toga samo imamo više u svom životu.
I umesto da se pitamo da li lažemo sebe kada smo pozitivni, mislim da bi možda bilo dobro da počnemo da se pitamo da li lažemo sebe kada smo negativni. Jer kada pričamo o nečemu što se još nije desilo, bilo da pričamo pozitivno ili negativno, realnost je da se to još nije desilo. I razlika je u tome da li nam je stalo do toga kako se osjećamo u svom životu u međuvremenu. Jer ne možemo da utičemo na svaki ishod i neće nam se svaki ishod ni svideti. Ali ako se već desilo nešto što nam je neprijatno ili što nam je bolno, zar nije bolje da se to desi jednom tada kada se desilo, a ne da ga mi 100 puta ili 1000 puta pre toga proživljavamo u svojim glavama i da kada se desi, zar nije lepše da znamo da smo uživali u međuvremenu u tom procesu i da se nismo još dodatno uništavali tim mislima. Jer naše telo proživljava naše misli. Naš mozak ne poznaje negaciju. Evo, nemoj da pomisliš na ljubičastu kravu. I šta ti je sada u glavi? Shvataš šta hoću da ti kažem? Znači, dakle, poenta je da nam je stalo do toga kako se osjećamo i da u skladu sa tim biramo na šta ćemo da stavimo fokus i na šta ćemo da stavimo perspektivu. I ono što je jako važno ovdje da napomenem jeste da se to vežba. To je vežba, kao i sve drugo u našim životima što je važno, to se postiže vežbom. Jer mi smo naviknuti da budemo negativni i to se smatra normalnim. A ako je neki čovjek pozitivan, onda je to sekta. Mislim, gdje je tu logika? Mislim da je važno da počnemo to da se pitamo. I ne samo da se pitamo, nego da počnemo da primenjujemo to vežbanjem promene fokusa, perspektive i kroz različite situacije. I vežbanjem to kako se pre svega ponašamo prema sebi u tim situacijama. Znači, da li sebe okrivljujemo, da li sebe osuđujemo, da li smo sebi neprijatelji. I da onda osvestimo, prihvatimo, procesuiramo i odlučimo šta ćemo raditi i koje izbore ćemo donositi u datom trenutku u zavisnosti od situacije u kojoj se nalazimo. Ali da znamo da imamo pravo na izbor, da imamo pravo na perspektivu, da imamo pravo na to na što ćemo staviti fokus i da on može da bude pozitivan. A šta je pozitivno? Pozitivno je ono što čini da se mi u datom trenutku osjećamo dobro. I tu se vraćam na ono pitanje koje sam provlačila kroz ceo video, a to je da kada se ne osjećamo dobro, da zdrava pozitivnost, funkcionalna, ne govori moraš da se osjećaš dobro automatski ili će nešto strašno da se desi, već šta mogu da uradim da bi se sada osjećao ili osjećala bolje. Eto. Završila bih sa ovim jako važnim pitanjem koje možete da ponavljate svakodnevno već od danas i vidjet ćete kako će kvalitet svakodnevnice da vam se promeni. Nadam se da vam je značio ovaj video, da smo razjasnili neke važne stvari jer mi je baš važno da ne upadamo u tu toksičnu pozitivnost jer sam svesna da lako može u to da se sklizne, ali isto tako sam svesna i da ne mora. Tako da, eto, ukoliko vam je značio ovaj video i ukoliko želite da podržite ovaj kanal, zapratite ga, podelite ovaj video sa nekim za koga znate da bi mu značio u ovom trenutku, kome treba i kome želite da nauči ovu jako važnu razliku koja utiče na kvalitet naših života. Ako želite saradnju sa mnom, pišite mi u DM na Instagramu ili na mail koji je u opisu, koji ću ostaviti u opisu videa. Tako da, eto, to je to. Hvala vam puno na vremenu i pažnji i vidimo se u sljedećem videu. Ljubim vas. Ćao!